Prema rečima doktora Mihajla Lukovića, situacija u našem gradu je malo bolja, ali, kako je rekao, trenutno postoje problemi u Ivanjici, dodajući da iz mesta koja gravitiraju ka Sjenici dolazi starije stanovništvo sa težim kliničkim slikama. Luković je rekao da postoji nagoveštaj da će iz Čačanske bolnice tokom dana za Kragujevac biti prevezeno 10 pacijenata, među njima troje na respiratoru. Znači, mi se nadamo da verovatno ni psihijatriju ni plavu halu nećemo imati prilike da angažujemo. Jedini će nam problem biti u celoj toj priči ako nam starački dom počnu abonenti da obolevaju, to ne bi valjalo. Sve drugo, pa čak i Ivanjica da mnogo pojača slanje prema Čačku, neće nam biti ne znam koliko opterećenje, izdržat ćemo i to. Znači, još jedan put da ponovim, do sada niko u Čačku nije adekvatno bio zbrinut. Pacijenti sa odeljenja psihijatrije delom su otpušteni kući, a delom su poslati u druge zdravstvene ustanove van Čačka. Luković izrazio očekivanje da će u narednom periodu da se poveća broj otpusta i da će se smanjiti broj primljenih pacijenata. Kada je reč o testovima, Luković kaže da je bilo određenih problema u laboratoriji Vatreno oko, dodajući da se analize sada rade na Torlaku. Potpuno je različita priča od proletos, priča koju sad pričamo. Sad nam dominira klinička slika kao bitan pokazatelj da li nekoga hospitalizovati ili ne. Mi smo imali situacije gde smo primili čoveka koji je bio u teškom stanju, lečili ga, dva puta uzeli PCR i umro nam je, nažalost. PCR je bio negativan. PCR ima svoju validnost samo u prvih nekoliko dana dok je virus na bukalnoj sluzokoži. Posle toga možete vi raditi PCR. Možemo da ga radimo u smislu da li neko ostaje da bude kliconoša. Ali o svim tim stvarima verujte da jako malo još uvek znamo. Za vikend je zabeležen znatno manji broj pregleda neko ranijih dana, kako u domu zdravlja, tako i u ambulanti u Ljubiću. Juče u nedelju prvih pregleda 30, ukupno 51 pacijent, što pokazuje jedan dobar pozitivan trend, a i u bolnici je bilo manje pregleda u njihovoj COVID ambulanti. Danas u toku prepodneva, jasno je, posle subote i nedelje, kada ne radi većina naših ambulanti sem centralne ambulante Ljubića, imamo jedan blagi skok, ali generalno gledano sve je to u jednom trendu pada, znači imamo manji broj pacijenata koji se javljaju sa simptomima sličnim virusu, koji ukazuju na virus korona. Pajović ističe i da je Moravički okrug ograničen na 80 PCR testova dnevno. Među zdravstvenim radnicima je jedan broj obolelih i oni su sa blažom kliničkom slikom poslati na kućno lečenje, zaključuje on.